ne prođe dan da negde u nekoliko minuta nemate mogućnost da prepoznate Boga. Bilo u čemu i kako. Sad dajte zen budiste da navedem, iako se moji pravoslavni ne bi s tim složili, ali to je ono njihovo čuveno. Prhne ptica, jeli, sa grane pređe s jedne na grane, eto ti satori. Prepoznavanje Boga. Fino je to ipak, iako je budističko. Ali to su ti trenuci. Samo kad smo otvoreni. A nismo otvoreni. A dosta je samo to. Dečiji smeh. Duga. Ovo ptica neka. Cvrkut neki. Dosta. Samo to kad se vidi iznutra, eto ti ga, prosvetljenje. Časni oci, dame i gospodo, braćo i sestre, dobroveče i dobrodošli na akademiju posvećenu akademiku Vladeti Jerotiću, kao i na predstavljanju knjige Agape Antologija 5, koja sadrži 12 odabranih razgovora sa akademikom Vladetom Jerotićem, koji je dao za serijal Agape. Pre godinu dana, tačno, akademik Jerotić nas je fizički napustio, ali ovo veče pokazuje da seme koje je posejao i tekako daje divne plodove i da je njegov duh prisutan i veoma živ. Želim da vam se zahvalim što ste došli u ovolikom broju, kao i gostima koji će reći nešto o našem voljenom profesoru. Tokom večeri slušat ćemo i citate iz tih 12 odabranih intervjua akademika Vladete Jerotića, koji su se našli u već pomenutoj knjizi. U epizodi Samo spoznaja ili Samo poznanje iz 2008. godine, dr. Jerotić je govorio o večitom imperativu čoveka da upozna samog sebe, što je pisalo još na Delfijskom proročištu. Međutim, poznato je da to bolan i mučan proces i da on sadrži brojne prepreke. Koje su to prepreke u procesu samopoznanja, govori dr. Jerotić. Pa verovatno prepoznavanje sebe lošeg. Opet ono staro, čovjek je prirodno i duhovno biće, Božije je i ljudsko ili prirodno, duhovno prirodno, e pa taj deo, Božji deo takođe slabo upoznajemo. Ali i prirodni deo ne upoznajemo, jer se priroda sastoji od protivrečnosti. Tu su nagoni, pre svega, razume se. E, prepoznati svoje nagone, pa onda još i njima vladati, a ipak ih ne potiskivati, nego tu energiju nagona, razume se, seksualni, agresivni nagon, nagon samoodržanja. To su sve silne energije u nama. Kažem silne jer čovek je kosmičko biće, Božje pa kosmičko. Kosmička energija u njemu prisutna da može da čini čuda. To je Hristos i rekao apostolima, činit će ti veća čuda. Može, ali ne ovo toliko preko tehnike. Da? I to je na neki način neobično što se sve danas kroz tehniku otkriva. A nije to bitno. I to nam je važno zbog praktičnog života. Ali valjda još važnije kako ćemo sačuvati planetu, sami sebe i po mogućnosti porodicu, jer da je jako, patrijarhat je jako zdrman, a onda to ne može bez upoznavanja sebe, a te prepreke bi bili, eto, taj, uslovno rečeno, rđavde u nama, zlo u nama, ajde, onako slikovito, čovek ima Boga i đavola u sebi, pa eto, Dostojevski sjajan primer, i ne samo on, stvaraoci to bolje pokazuju. Zato i volimo da čitamo dela velikih stvaralaca, jer prepoznajemo sebe. Pred Platon, Hieronimusa, Boša, svi staju zadivljeni, a tamo ima svačega. Strašni sud, pa isterivanje Adama, i to je genijalan slikar bio, naravno. Upravo zato što ja bio religiozan,
upravo zato što je nosio u sebi to bogatstvo dobra i zla. U toku procesa samopoznanja nameću se brojna pitanja. Kako da upoznamo sebe? Možemo li to učiniti bez Božije pomoći? Kako ići putem bogoljublja, čovekoljublja i sebeljublja? Da li volimo sebe? I da li je istina da sebičan čovek voli sebe? Ako nema Boga, koga da volim? Šta da volim u sebi, šta da volim u drugome? Volim nešto što je lepo, dobro, što me podstiče na neku svoju sopstvenu individuaciju. Ako toga nema, šta da volim u sebi? Čovek ne voli sebe i onda ne voli ni drugoga, ne voli ni bližnjega. Tako da moramo obrnuti to sve. Da bismo mogli da volimo sebe i drugog čoveka, treba poći od Boga koji nas je stvorio. Bogoljublje, čovekoljublje, sebeljublje. Sebičan čovek ne voli sebe. To je taj najveći paradoks. A sebičnost caruje. Sad bilo je uvek egoizma, razume se, egocentrizma. Da li je 20. vek i 21. doneo vrhunac nečega, nije isključeno. Jako su svi sebični, i velike države, bogate, siromašne. Sebičan čovek za većinu ljudi kaže pa taj voli sebe. Ama sebičan čovek ne voli sebe i ide protiv sebe. I to su sad opet psihosomatske bolesti, to su opet samokažnjavanja. Našao sam kod vladike Nikolaja Velimirovića, znate šta kaže na jednom mestu? Čovek razrešava svoje grehe, ko nije grešan, ajde i to još da vidimo, ne dopada se ljudima danas ni to da čuju, ni na zapadu. Nema ni u teološkim časopisima, protestantskim, katoličkim, malo o grehu, pa onda ni o kajanju. Razrešava svoje grehe kajanjem i, ne kaže ili, samokažnjavanjem. Našao to mesto ja. To je govorio davno pre Drugog svetskog rata, kad se jedna pojavljivala psihosomatska medicina u Americi. Ko je znao za to? Samokažnjavanje. Tu počinje cijela priča. Doktor Jerotić je često isticao da je čovek smrtno, slabo i nesigurno biće. Podsećam na jedan njegov esej koji nosi jedan veličanstven naslov, zove se Siguran sam da sam nesiguran. Međutim, apostol Pavle izgovara paradoksalnu, ali veličanstvenu i ohrabrujuću misao koja unosi nadu i svetlost, a ona glasi: kada sam slab, onda sam jak. Čovek je slabo biće i od te slabosti čovekove proizlazi sve ovo. Potreba za vlašću, potreba za moći, pravi se važan, nikad kraja, jer nikad nisam siguran dovoljno od te slabosti. I sad, roditelji, tu slabost ne sme se precenjivati ni pocenjivati. Čovek je smrtno biće, čovek je slabo biće. Koji put smo rekli apostola Pavla, najveći paradoks u Evanđelju, odnosno u poslanicama, kad sam slab, onda sam jak. To sam baš htio da vas pitam sledeće pitanje. Kako da protumačimo to? Zaista je... Apostol Pavle, džin od hrišćanina, Jelija bio je prethodno duboko verujući jevrejin, tako da to nije konverzija od ateizma u veru, nego je pre toga bio duboko verujući jevrejin. Pa shvatio je da je čovek slabo biće i da ne može sam bez Boga. Da ne može sam bez Boga. Nema Bog potrebe da ima pred sobom slabo biće. Ne. Bog hoće saradnike, jer govori to nekoliko puta. Bog hoće saradnike. To je stvaralaštvo. I to je Berđajevi, svi koji su pisali dobro kao religiozni ljudi o stvaralaštvu. Jer onda i ono sa prijateljem u Jovanovom evanđelju, ne zove vas više slugama nego prijateljima. Prijatelj, to nije isto što i sluga. Imamo slugu, najamnika i prijatelja. Prijatelj, Božji prijatelj, to je saradnik Božji, osmi dan stvaranja. Pazite, to je vrlo rano. Pre Svetog Grigorija Palame, pre Berđajeva, rano je već bilo osmi dan stvaranja. Znate kad je bilo? Neverovatno, u prvom veku Varnava, malo poznat, jevrejin koji je postao hrišćanin,
u prvom veku već je ima pismo govorio osmi dan stvaranja. Bog čekao čoveka osmi dan stvaranja, ne da uništi planetu jer pronalazi atomsku bombu. Atomska energija je Božija energija, prirodna energija. Šta ćeš s njom da uradiš? Naš dragi profesor Jerotić bio je ličnost koji je menjao naše živote na bolje. Evo jednog primera. Jedan mladić slušao je reči doktora Jerotića koji su ga toliko očarale da je on u jednom trenutku rekao: želim da budem kao Vladeta Jerotić. I zaista prošlo je nekoliko godina, on je postao sjajan psiholog. Da priča bude još čudesnija, nedavno je Društvo psihologa osnovalo nagradu koja nosi ime Vladeta Jerotić, a taj mladić, sadašnji sjajni psiholog, je postao prvi laureat. On je i naš večerašnji gost, gospodin Zoran Milivojević. Izvolite. Hvala lepo u pitanju. Znači, ja sam zaista upisao medicinu. Jednu godinu sam studirao psihologiju, pa sam odustao. Medicina je bila zanimljivija. Između oslog, zato što je Vladeta Jerotić nastupao u jednoj tada na televiziji vrlo popularnoj emisiji, koja se zvala Kino oko. Počinilo bi tako što bi prikazali jedan celovečernji film, a onda posle stručnjaci, jedna grupa studenata koji su sedeli okolo, su razmatrali određeno društveno pitanje, psihološku pojavu koja se ticala tog filma. I to je bilo jako zanimljivo. To je u stvari bilo kultno. To se dešavalo tamo negde 70-ih i kako smo gledali televiziju porodično, kada se pojavi profesor Jerotić, moja mama je stalno uzdisala kako je ovaj čovjek pametan. Kako je ovaj čovjek pametan. Tako da je to bio neki moj prvi kontakt sa doktorom Jerotićem, tako da sam nekako i ja kao i on, pošto on to govori u svojoj autobiografiji, upisao medicinu zbog psihijatrije. Ali i medicinu i psihijatriju sam nekako shvatio kao deo antropologije, kao deo nauke o čoveku. I to onaj, da kažem, teži put, biološki, naučiti te osnovne stvari, kako bi posle mogao da imam neki, da kažem, širi uvid u tome. I tamo negde oko treće godine radio sam neki rad sa starijim kolegama koji su tada imali predmet psihijatrija, zvao se seksualnost narkomana, i onda sam nekako smogao hrabrosti da odem u bolnicu Dragiša Mišović, da zakucam kod doktora Jerotića, koji me primio i koji me onako uživo fascinirao. Znači, na svako moje pitanje on je imao bar 20 minuta vrlo elaboriran, širok, obrazovan odgovor koji me potpuno fascinirao. Tako da sam ja od onda, a i pre toga, na neki način fasciniran profesorom Jerotićem i ja sebe smatram njegovim đakom. Naročito u to vreme, to su znači kraj 70-ih, 80-te, nije bilo puno knjiga. I onda kada su počele njegove briljantne knjige da se pojavljuju, u kojima smo ja i moja generacija dobili novo znanje, ili recimo profesor Jerotić i njegova generacija su zaslužni za prevode Freuda i za prevode Junga i tako dalje. Tako da naša generacija stoji na njihovim leđima kada je to u pitanju. A to vreme, to nije bilo lako. Znači, profesor Jerotić se opredelio za psihijatriju, prvo se opredelio za medicinu, a onda se opredelio za psihijatriju, nakon što je jedan njegov školski drug dobio šizofreniju. I to je njemu bilo tako velika zagonetka da je imao jedno mladalačku fantaziju da će onda se bavi psihijatrijom, da izleči šizofreniju. Međutim, kada malo uđete u te nauke o duši, onda u stvari shvatite da postoji jedan deo tih nauka koji zovemo psihoterapija, koji je u stvari izuzetno bogat put kako da pomognete drugim ljudima, tako i da promišljate sebe i da radite na sebi. To su bile 60. godine kada je psihoanaliza
smatrana neprijateljem marksizma. I taj vetar je duvao još iz Sovjetskog saveza, naši su to neki način prihvatili. Šef doktora Jerotića je bio Vladislav Klein, koji je bio i komunista i bio partizanima i tako dalje, ali opet on nije mogao da dobije profesuru u medicinskom fakultetu zbog svog opredeljenja za psihoterapiju i psihoanalizu i tako dalje. Tako da u tim nekim okolnostima profesor Jerotić je bio prosto jedno čudo, jedno sunce koje je sjelo iz te bolnice Dragiša Mišović i mi smo, ja i moja generacija smo jako dobili od njega. Naravno, to se nastavilo i kasnije. Ali svi znate kakav je bio profesor, sad smo ga imali prilike i videti. Znači, izuzetno skroman čovek, recimo on je živeo agape. Znači, ako je agape ljubav prema drugima, on je to živeo zato što je stalno davao. Davao je znanje, davao je poštovanje, davao je ljubav. I u tom smislu to agape, to bi ga najbolje i oslikalo. I zahvaljujući Aleksandru Gajšeku, to se pretvorilo u nezaboravne zapise. Znači, zahvaljujući savremenoj tehnologiji, mi imamo mogućnost da gledamo profesora i nakon njegove smrti. I sad sećam se jednog razgovora sa njim, pošto on bio takav skroman. Onda jedanput se požalio da nije dobro da čovek intelektualac ide toliko po medijima i da on je mislio pritom na sebe i smatruje da to nije dobro. Onda se ja njemu ispričao tu priču, onu od koje smo i počeli, kako da ja njega nisam vidio na televiziji, ja se nikad ne bavio ovim stvarima. Možda bi upisao medicinu, možda bi neki hirurg ili nešto slično, ali zahvaljujući tom svetioniku sam i onda sam prosto na neki način zahtevao od njega da je to njegova dužnost i da ponudi sebe ljudima koji su savremeno doba gladni svega ovoga. E sad, rad na sebi, samo jedan kratak komentar. Svi znate kakav je bio profesor, ali ne znate kakav je bio u detinjstvu. A on je bio jedan vrlo nestrašni dečak koji je često dobio batine od svog tate zato što je kasnio, zato što je predugo ostajao u bioskopu, zato što je sa svojim drugarom provodio vreme na obali Dunava, ispod Kalemegdana i tako dalje. Neko kome matematika nije baš nešto išla, koji je redovno tokom školske godine u gimnaziji imao jedinicu izladanja, neke put i trojku, koji je bio najnemirniji u svom razredu. Tako da, ovo što ja sada pričam, vama svakako ne ide u sliku Vladete Jerotića, koji je na neki način sveti čovek, znači ne samo naš, da kažem, Jung, srpski Jung, jer je Jung čovek koji ima najšira interesovanja. I naravno, ne možemo mi svesti Vladetu samo na struku, jer on uvek navodio da je prvo lekar, pa onda psihijatar, pa onda psihoterapeut. Ali on je mnogo više od toga. On je i pisac, i mislilac, i religijski sveti čovek, i duhovni vodič, i mnogo toga. Međutim, taj put od nestaškog dečaka pa do jedne takve svete ličnosti je u stvari put individuacije, put pronalaženja samog sebe, put treniranja dobrote i to je nešto što se sve oličilo u liku profesora Jerotića. Hvala. Večito pitanje postojanja borbe dobra i zla postavilo se u okviru epizode Božanska i ljudska mudrost u Davidovim psalmima. Postavilo se pitanje kako biti dobar u svetu za koji se kaže da u zlu leži. Mada doktor Jerotić sa više optimizma je gledao na svet i često je voleo da citira apostola Pavla iz jedne poslanice koji je rekao: čistima je sve čisto,
a nečistima i nevjernima ništa nije čisto, nego je nečist i njihov um i savjest. No ipak, zašto biti dobar? Kad bi ljudi krenuli da čine dobro, pa to su znali i svetitelji davno još, pa su upućivali ljude. Kad činiš nekoliko dana, ali moraš svesno to početi nekako, ako prepustiš unutrašnjoj stalnoj borbi, koje nisi ni svestan, to je sad isto loše, moraš biti svestan borbe dobra i zla u sebi. Ako nisi svestan, to je stihija onda. Onda je nešto stihijsko, pa se jedva onda osvestimo s nečim iracionalnim, lošim iracionalnim, što izleti iz nas, bilo u postupku, bilo u rečima. Ali svetitelji su govorili, kad bi krenuo svesno da činim dobro nekoliko dana, čak i to. Važan je kontinuitet, da nije... Važan je kontinuitet, naravno. Ne ono, dolazi mi nešto, ono, znate, dolazi mi nešto, pa ne mogu drugčije nego da se svađam sa ženom ili žena sa mužem. Dolazi mi nešto da učinim dobro. Aha, i to biva. Ne, ne, to nije dobro, to nije dovoljno. Tako je to kod većine ljudi. Ne, čini dobro svesno nekoliko dana, poslušaj ono što nam je Hristos preporučio, nije zapovedio, nešto će početi polako da se menja. U okviru 10. Davidovog psalma smešteno je još jedno pitanje za sva vremena. Zašto Bog ćuti? Zašto se sklonio? Zašto se sakrio? Doktor Jerotić nudi jedno od mogućih odgovora. Zašto, Gospode, stojiš daleko, kriješ se kad je nevolja? To čini mi se svako od nas pomislio, barem jednom u životu. Kako ne? I više puta. Pa sad odgovor hrišćanski je da se mi krijemo od Boga. To je sad tako jednostavno, ali duboko tačno. Mi se krijemo od Boga. E sad ima jedna pretpostavka i od teologa i filozofa koji su religiozni. Postoji Deus absconditus, skriveni Bog. Jer postoji Deus apertus, otvoreni Bog, to su otkrivenja. Ali postoji izraz, vidite, to je latinski, znači da su znali i onda, i pre Hrista, religioznih ljudi bilo i onda, razume se, skriveni Bog. Pa dobro, ako je skriven, da li on skriven opet u tebi, skriven, ili se Bog skriva? Što bi se Bog skrivao od čoveka, to nije baš mnogo jasno, ne vidim. Ali ima ta pretpostavka sada, u 20. 21. veku, ako nećeš me, ako me nećeš ti čoveče koga sam stvorio i koga sam iz ljubavi stvorio, ja onda se skrivam. Ali to sad nije dobar izraz skrivanje. Treba bi nešto drugo naći. Bog se sklonio. E, ajdemo tako. Bog se sklonio. Ali to sklonio sve dok ga ne počneš tražiti. Čim počne da ga tražiš, to kao u igri dečijoj, kad se otac ili majka skrivaju, jel da, iza paravana ili kreveta, a dete traži, to je divna igra, jer to je ceo život posle. Otac i majka su kao Bog negde tu. Detetu treba da ne vidi povremeno oca ili majku, da bi se zaželeo. I kakav izraz na licu deteta kad u toj igri, a to možda nekoliko minuta ne vidi, iza kreveta, paravana, otac ili majka, zna dete da je on tu, ali ga ne vidi. I dete se malo uznemiri ako prođe malo duže vremena. Onda se pojavi lice i taj osmeh deteta ne zaborava. To je naš osmeh kad odrastemo i kad smo Boga izgubili. Naravno, mi smo izgubili Boga. Ne, Bog je stalno prisutan. U jednom od posljednjih intervjua 2018. godine govorili smo o tajni. Doktor Jerotić smatra da ljudi na različite načine doživljavaju spoznaju života kao tajnu. Svaki pametan fizičar, biolog, psiholog, astrofizičar, religiozni mislilac, filosof, reći će vam da je tajna život. Smrt takođe. Ali sam razmišljao o godinama
kako tajna na jedne deluje kao strah, na druge zbunjujuće, a na treće radosno i veličanstveno. Ja sam ovo poslednje pod uvek nekako doživljavao čitajući knjige, razgovarajući naravno od vremena adolescencije naročito sa zanimljivim ljudima i posle adolescencije, pa i sa majkom i ocem sam razgovarao na tu temu. Ta raznolikost sveta je mene od uvek oduševljavala i mislim da je to jedan stupanj zrelosti, da u tom čuvenom individuacionom procesu Karla Gustava Junga. U serijalu Agape dosta se govorilo o odnosu vere i nauke kao i o kosmološkim teorijama. Dragoceni sagovornik doktoru Jerotiću na te teme bio je naš ugledni astrofizičar gospodin Milan Ćirković. Izvolite. Dolazit ću vam, imao sam neki koncept o tome šta bi trebalo reći, ali pošto sam ovde video prvi put ovo izdanje koje je veliko zadovoljstvo videti uopšte i predstaviti, onda zapravo koncentrisat ću se na jedan kratak citat iz samog predgovora koji je napisao profesor Jerotić, koji glasi, citiram, treba li podsjetiti da je pokret prosvećenosti, od kada je kao duhovni pokret nastao krajem 17. veka u Holandiji, Engleskoj i Francuskoj, što ne znači da kultura i prosvećenosti nije bilo i ranije, bio usmeren protiv lošeg tradicionalizma i konzervativizma i naročito protiv verske netrpeljivosti. I još jednom da se upitamo, šta je prosvećenost? To je put od dogmatskog, rigidnog, fanatičnog, preko skeptičkog, do kritičkog, objektivnog mišljenja. To je put tolerancije i najvažnije put ispravljanja sebe. Kraj citata. Ovime je zapravo suštinska poenta onoga na što treba stalno da se, od čega treba stalno da se prisjećamo, a to je da je profesor Jerotić, koji itekako nam nedostaje, bio pre svega i iznad svega čovjek prosvetiteljstva i čovjek prosvećenosti, čovjek ogromne tolerancije i čovjek koji je apsolutno te vrednosti prosvetiteljstva koje su dobrim delom u našoj sredini bile potisnute, izbegnute, zaobiđene sa raznih strana, afirmisao. Dakle, uopšte nije bitno da li se mi slažemo oko nekakvih faktičkih stvari. Ono što jeste bitno jeste da razgovaramo, da imamo kritički dijalog i da dosižemo ono što je on sam nazivao, dakle, kritičkim i objektivnim mišljenjem, kroz toleranciju prema različitim stavovima i prema različitosti uopšte. I shodno tome, i to je po mnogo čemu se može reći da je profesor Jerotić bio ne samo mislilac prosvetiteljstva, nego dobrim delom i liberalni mislilac, čovjek koji je insistirao na pojedinačnoj individualnoj odgovornosti za sve i u praksi i u teoriji, čovjek koji je ne samo što je stavljao individu, proces individuacije i ostalo u centar svog naučnog razmišljenja i u naslove svojih knjiga, nego je jednostavno stalno naglašavao da je apsolutno, dakle ne može niko da rešava probleme osim nas kao pojedinaca. Dakle, ne treba tražiti rešenje u državi, ni u crkvi, ni u akademiji, ni u univerzitetu, ni u fudbalskom klubu, ni drugde, ako pre toga nismo sami svesni i ako sami nismo svesni problema i odlučni da ga rešimo. Ako te institucije hoće da pomognu, utoliko bolje. Ali one su samo uzgredno sredstvo, a ne cilj. I naročito je lepo što smo se okupili ovde upravo na Kolarcu, koji je na neki način zaista hram prosvetiteljstva u ovoj našoj sredini. U svojoj autobiografiji profesor Jerotić je naglašavao kako je još praktično kao tinejdžer dolazio na Kolarac i slušao predavanja tadašnjih velikana, ljudi koji su pokušavali da implementiraju nešto od prosvetiteljstva u našoj sredini, kao što su bili recimo Ivan Đaja ili Branislav Petronijević i mnogi drugi. I upravo zato je na neki način jako dobro da se nalazimo ovde i zato je jako dobro da se uvek i prisjećamo, dakle, ne samo
faktičkih rezultata, ne samo onoga što je profesor Jerotić objavio, govorio, držao, nego i dobrim delom njegove prakse. Kada je on preminuo, nažalost, pre godinu dana, pored raznih napisa u medijima koje su obično oličavali sve ono protiv čega bi on lično bio, kao što je, ne znam, kultni mislilac, ko dalje, ono, svetac i slično, pored toga bio je jedan jako lep prilog koji je intervjuisao njegove komšije, možda su neki od njih i ovde sa nama danas, koji su kao njegovu glavnu odliku naglašavali da je on sve do poslednjeg dana života sve uređivao sam, sve planirao, sve bio o svemu, vodio računa, počeo od poštanskog sandučeta pa nadalje, i da je imao potpunu do poslednje sekunde ličnu i pojedinačnu odgovornost za sve, za ceo onaj mali deo svemira u kojem se kretao. Iskoristit ću priliku, dakle, još jednom se zahvalim organizatorima i naravno svima vama, i da naglašamo opet ovaj segment njegove filozofske i prosvetiteljske karijere i rada koji nam je i tekako verovatno više nego bilo koji drugi potreban. Hvala. Hvala gospodinu Ćirkoviću. U epizodi Premudrosti Solomonove iz 2010. godine opet je bilo reči o tajni. Ovoga puta o tajni smrti. Tajna je šta se dešava sa ljudskom dušom posle smrti. Različite su predstave o nostranom u religijama sveta. I sam dr. Jerotić je tokom tog intervjua postavio jedno zanimljivo pitanje. Nema povratka posle smrti, ali i gde bi trebalo da se vratimo? Gde se vraćamo? Nema povratka, a tamo šta je, ne znamo. Ništa, jedna pretpostavka i onda bezbroj pretpostavki. Znate da smo pričali jedan puta, da sam za 10 minuta pre nekoliko meseci, godinu dana, napisao 10 raznih pretpostavki. E zato hrišćanstvo traži verovanje. Kaže se tako će biti posle smrti, ali ni tu nisu podjednako pravoslavni, i sad mislimo da smo mi najbolji od svih, dobro, tako, spasavaju se samo pravoslavni, nisam bio nikad tog mišljenja, ali naravno pravoslavlje ipak najviše sačuvalo srž negde Hristovog učenja, ostajem pri tome, ali predstava čoveka šta biva posle smrti je različita, veoma različita, od politeističkih naroda pa do hinduizma, budizma, koji kažu o reinkarnacijama, ali pazite, pravoslavni, rimokatolici, protestanti ne kažu isto. Rimokatolici govore o čistilištu, protestanti dobrim delom da se spava do strašnog suda i kažu, pitaju stalno, gde vi nalazite da je duša ljudska besmrtna? U Starom Zavetu nemate to. Samo je Bog besmrtan, a u Novom Zavetu samo ima ono mesto sa Lazarom i sa bogatašem. Inače, nema ni to. Naravno, pretpostavka je nekako a priori, da kažemo tako Kantovim, a priori je pretpostavka da je ljudska duša besmrtna. Dobro, to primamo, tako, i stare civilizacije su to takođe znale, ali predstava gde je, ne. Pa eto, vraćamo se na to, pa slušajte, ipak milijarde ljudi veruju u povratak čoveka na zemlju. E pa, judeo-hrišćanstvo to ne kaže. U 6. glavi Solomonovih premudrosti govori se o odnosu države i crkve kao i o zakonima. Svi zakoni sveta, od prvog do poslednjeg, od Hermesa, Hamurabija, Konfučija, Manua u Indiji, iako su bili potrebni, smatra Jerotić, slabo su pomogli. Ali onda se opet pojavljuje apostol Pavle koji kaže: jer ja sam posredstvom zakona umro zakonu da Bogu živim. Blagodat Božiju ne odbacujem, jer ako pravednost dolazi posredstvom zakona, onda je Hristos uzalud umro. Ovo je veličanstveno mesto kod apostola Pavla, ali to je toliko sve uzvišeno i toliko malo ljudi mogu stići dotle. Ne treba mi više zakon, tu je Božja milost. Ja sam Hristov i ne treba mi zakon. Zakon
je za one koji ne mogu da prime Hrista. Ali pazite sad, pošto je mali broj oni koji prime Hrista i postaju Hristovi, zakon je tu koji bar donekle ublažava našu unutrašnju haotičnu prirodu, koliko smo i to puta rekli, jedno osjećaš, drugo misliš, treće govoriš, četvrto radiš. Schizofrenija bez schizofrenije. A dato nam je, ipak nam je dato, da to usklađujemo koliko možemo. Osjećanja, misli, postupke naše. Dato nam je, to je sopstvo, sepstvo, da se zelpst, Jungovo. I ne samo Jungovo, to nam kaže i hrišćanstvo, davno pre Junga. Usklađivanje prema nekome, a to neko je veliko N, naravno, usklađivanje. To je vrlo teško, tu zakoni pomažu ipak. I sad imate ljude kojima treba stalno policajac, i to smo pričali mnogo puta, zato se ja retko i pojavljam ovde, i sve ću se ređe pojavljivati, jer znam sigurno da ponavljam. Policajac poljašnji, pa to je hiljadama godina trajalo. Dok nije počelo lagano, strašno sporo, da policajac polja postaje unutrašnji policajac. I to je Freud nazvao nadja. To nije isto što i savest. Hrišćani kažu svako dete se rađa sa klicom savesti. Šta će od nje biti te savesti? Druga priča. Ali klica savesti u nama prisutna, ali spoljašnji policajac. Evropljani nisu bili toliko civilizovani kao što sad jesu. Ne zaboravimo to nikad. Pljuvali su i oni po ulicama i bacali što šta. Kazne. I sve strožije kazna tek danas, zna se, u Evropi, kad napravite najmanji neki prekršaj, pa nećete napraviti prekršaj. Ko je od straha zbog kazne da ne plaćate, ko je zbog razvijenog nadja? E sad, kod nekog jače, kod nekog slabije razvijeno nadja, to od roditelja u mnogome zavisi, ali mi se rađamo sa klicom nadja. Dame i gospodo, svojom rečju, ali i čudesnim glasom, ovo veče vezaće za nebo gospodin Dragoslav Pavle Aksentijević. I mene su nagovorili da kažem nekoliko reči o pojanju. Ja mislim da je to većini ovde prisutnih već poznato. Samo ću vas podsjetiti da je način pojanja određen u pravoslavnoj crkvi još u prvom veku, znači Hristovo doba, kada je Ignjatije Bogonosac odredio da se peva antifono, to jest da se smenjuju dve pevnice, desna i leva. Jer kaže, čak i ako peva stalno jedan, pa makar on bio i najbolji, prisutne će obuzeti dremež. Obuzeći ih dremež. A između te leve pevnice i desne, kanonarh, takozvani, koji pri pojanju pomaže pojcima da se sete i da ih podsjeti na tekst koji sledi. Jer imate i duge psalme, i duge dokse, i duge pesme u ostalom, i njegova je dužnost to bila. A što se tiče naše i pravoslavne muzike, ona bi trebala da je celokupna sadržana u osam glasova, u osam lestvica i svaka od njih nosi određeni etos, to jest psihološko svojstvo svake pesme, svakoga glasa treba da se prenese slušalcu. Pa onda imamo ihos protos, ihos defteros, ihos tritos, ihos tetartos,
pa njihovi imitirajući Plagios Protos, Plagios Defteros, Plagios Tritos, Plagios Tetartos. Prvi ima taj etos koji je jedinstven i uzvišen, drugi molitven i pokajnički, drugi glas. Kažu da je Orfej pevao tim glasom. Treći glas, podsticajan, podstrekački i, ajde da kažem i to, pomalo i borben. Četvrti glas, slavljenički i strasni. Njihovi imitirajući glasovi, peti, Plagios Protos, Plagios Defteros, Plagios Tritos, Plagios Tetartos. Plagios Protos, peti glas, ima etos tužbalice, a šesti glas izražava stradanje. Pa je onda i normalno da su većina pesama, možda sve, pesme Strasne sedmice, Velike nedelje, komponovane u ta dva glasa. Peti je smiren, pardon, sedmi je smiren, a osmi nosi neko dostojanstvo i približavanje samome Bogu. Hvala. Završit ću. A možda sam i rekao, godine čine svoje. Moj odnos prema umetnostima kojima se bavim posvećeno je odredilo nešto što sam čuo u crkvi na jednom hirotonisanju, kad je izgovorio one koga su hirotonisali za vladiku, kaže, šta je naše, a da nismo dobili. Ovde sam prekinuo, iako nije trebalo, da bih vam samo dodao jednu rečenicu. Ovo su takozvane kratime, za koje Božji ugodnici, naročito svetogorci, misle da je Bogorodica njišući maloga Hrista u kolevci pevala te kratime, teri, rene, note, rike i tako dalje, na određene slogove, koje su samo u čistom molitvenom stanju mogli neki da razumeju. Dakle, 2008. godine
U serijalu Agape bila je tema hrišćanstvo i seksualnost. Psiholog Petar Evremović i akademik Vladeta Jerotić analizirali su čuveni mit o androginom biću, koji se pominje u Gozbi, je li tako, Platonovoj. Dakle, iako verovatno znate, ali evo da se podsjetimo. Dakle, u tom mitu se pominje da je nekad postojalo androgino biće koje je u jednom imalo i muško i žensko, da su se bogovi uplašili njegove moći i da su rešili da prepolove to biće. Odatle i ta reč, dakle, seks je, dakle, od latinske reči sekare, što znači poloviti. Kad je to biće prepolovljeno na muško i žensko, bogovi su ih osudili na večno traženje jedno drugog. Ta žudnja se nazvala čudesnom rečju ljubav. Muškarac teži ženi, žena muškarcu, da se dopuni, uvek isto pričamo, onda je Bog stvorio muškarci i ženu da se dopunjavaju, a ne svađaju. Tako da ostaje zagoneto i dalje, zašto se neprekidno svađaju? Neka različitost, ali koja je to različitost? Te funkcije Jungove, mišljenje, čuvstvovanje, intuicija, osjećanje je prirodni kod jednog i kod drugog. Kako se uklapaju, trebalo bi da se uklope, upravo to. Zanimljiviji su parovi koji ne liče jedan od drugoga, ne fizički nego psihički. To mi je bliže svemu ovome, da se onda negde zbilja dopunjuju. Kad su isti introvertovani ili ekstravertovani, bude dosadno posle nekog vremena. I sad sam skoro pisao šta je dosada, nisam još nigde objavljivao. Dosada egzistencijalna, filozofska, dosada u profesiji i dosada u braku. To sam najduže pisao. Dakle, iako je poznato da je za kvalitetan brak neophodna žrtva, dakle, ne u onom patološkom smislu, već u doživljaju sveta, da je neophodno da našu volju podredimo nekom drugom, to je u praksi veoma teško ostvarivo. Tako da, čak i kad smo govorili na temu hrišćanstvo i istorija, gde je gost bio istoričar Predrag Marković, diskutovalo se upravo na tu temu kako postoji jedna večita borba u svakom čoveku između te potrebe za žrtvovanje i principa zadovoljstva. Je strašno važno odricanje. Neće se odriče ničega više čovek. I onda dolazi princip zadovoljstva, a Freud je to davno video. Jer princip realnosti je nepoznata. Realnost ne znamo šta je, ni filozofi ne znaju. Ali zadovoljstvo znamo šta je. I kad nemaš druge mogućnosti, opet potrošačka kultura, kad nemaš druge mogućnosti da razvijaš duševno-duhovni život, ideš na hranu i na seks. Ali odricanje, ali za odricanje je potrebna jedna unutrašnja, skoro organska potreba da se menjaju organi iznutra. To je organska nužnost, odricanje, to je neprirodno. Odricanje je neprirodno s jedne strane. S druge strane, rekli smo, u prirodi ima odricanja, jer tako i opet porodica, majka. Evo, kao što smo čuli, dakle, ta potreba za žrtvom, za odricanjem, ne krasi samo čoveka, ona postoji i u životinskom svetu. Evo da čujemo još jednu veličanstvenu profesorovu minijaturu. Biljka se žrtvuje za životinju, životinja za čoveka, drugu životinju čoveka. Isus Hristos žrtvuje se za sve ljude. Eto, jedna duhovna evolucija, pošto govorimo neprekidno o fizičkoj evoluciji. Postoji žrtva, moramo se žrtvovati. Naravno, ljudi će obno da skoče, da kaže, a dosta, dok li ćemo se žrtvovati i šta treba da žrtvujemo? Pa treba da žrtvujemo svoj ego. Jedan od najvećih poštovalaca lika i dela doktora Jerotića, koje ja znam, rekao mi jednom prilikom da gotovo svakodnevno preslušava misli doktora Jerotića na internetu. Iako on sve zna gotovo na pamet, on ipak to sluša, ima potrebu da sluša, jer na neki način to deluje i terapeutski na njega. To je naš sledeći gost, proslavljeni reditelj, gospodin Jagoš Marković. Slušam ga godinama na YouTube-u,
agape. Uz taj glas idem i u san, vrlo često. Nalazim odgovore na pitanja koja me muče. Uči me kako da budem bolji otac, bolji muž. Uz njega se pripremam za starost koja će doći. On me uči kako da bolje razumem moju ženu i moju decu, moje prijatelje i one koji to nisu. On me uči kako da budem bolji čovjek. On mi potvrđuje da nema smrti, nego da ima se oba. Sve mu verujem i slušam više puta jedno isto i čujem drugačije. On kaže, čovjek je pokoran iz straha, a poslušan iz ljubavi. Slušam ga poslušno. I hvala mu na tome. I možda u celom životu na taj način jedino slušam njega, doktorku Miru Todorović, vladiku Porfirija. Zato što je on naš klasik, zato je večan. I zato što je jarbol naše duhovnosti. Zato što je on naša veza sa našim spasom. Ja to osjećam i znam. Ostajem zahvalan. Profesor ima jednu čudesnu knjigu koja se zove Sećanja. Sad zamislite koliko je bogat njegov bio život, da je on uspeo da bude i prijatelj sa Isidorom Sekulić, Ksenijom Atanasijević, kasnije sa našim najznačajnijim umetnicima, naučnicima, dakle od Andrića, Crnjanskog, pa sve do eto Patrijarha Pavla. Ali za ovu priliku izdvojili smo kako on beleži druženja sa verovatno najznačajnijom našom kompozitorkom Ljubicom Marić. Kaže, između ostalog, jako je voleo sa njom da razgovara, jer se u mnogo čemu nije slagala sa njim. Šta više, kaže, umela je, pošto nije bila religiozna, umela je, kaže, da ismeva naš hrišćane, kaže, vi imate veliki ego, vi morate da trajete, kaže, i posle, kaže, vašeg života. Meni je dovoljno da ja gledam sunce i tako dalje. Naravno, Vladeta se kao hrišćan nije slagao, ali je uživao u svim tim dijalozima i razmeni, jer on je bio kralj, car dijalog, jer je zaista svaki put ulazio sa otvorenim ušima, jer je želeo nešto da nauči od drugog, a ne da porazi svojim intelektom i znanjem ono koje je preko puta njega. E sad, pravimo ovakvu uvertiru, jer se nametnulo jedno pitanje ega. To je bilo jedan put ta tema. I kaže, Ljubica, imala sam tu sreću da sam u životu bila u društvu sa najvećim lumenima svog vremena, najvećim intelektualcima. Ali ja od svih ličnosti ipak izdvajam igumana manastira Hilandara, oca Nikanora. Doktor Jerotić pitao, a zašto? Zato što sam osetila da on ima smernost. Ali na kraju svega ostaje kao najveće dostignuće svakog pojedinca, bez obzira bio on seljak ili filozof, smernost. Ovo je najveći dar i najveći podvig čoveka, zaključujemo oboje. Uočili ste možda najlepši deo razgovora sa Ljubicom. Pa slušajte, uopšte visoki intelektualci, a u dobrom smislu da kažemo tako. Baš da su mnogo smireni i smerni, baš i nisu. Ono što nedostaje čoveku, svakom, ali velikim ljudima to naročito osjećaju, to je smernost. Pa nije bila smerna Ljubica, a sasvim sigurno da smernost, smirenost, da je to najveći dar Boži i to ne možeš sam postići nikako. Ima dobrih ljudi nekako od početka, ima dece dobre, začudo, a onda i posle nekako u toku života. Ali ne, Sveti Jovan Lesvičnik ne kaže bukvalno Bog voli više one koji su bili grešnici, pa postali smerni,
i smireni, nego oni koji su od početka bili nesmireni. Smirenost nema, ali smirenost je najteža od svega. I to kad prepozna, vidite, ona je kod Nikanora, pa bio sam u Hilandaru više puta, s njime sam razgovarao, on imao neku neverovatnu prostotu, jednostavnost koja se izjednačavala sa smerenošću. Evo, želim još jedno lucidno i oštroumno zapažanje Ljubice Marić da podelim sa vama, a to je sve zabeležio doktor Jerotić u direktnim susretima. Kaže Ljubica, kad je neko nervozan, znači da od nečega beži, da nešto ne želi da prizna sebi. A biti nesrećan, naravno, samo u jednom određenom smislu, znači biti egoističan. Treba razlikovati patnju od nesreće, iako i patnja može biti egoistična. Uopšte, sve je egoizam. Zato treba govoriti o slojevima ili nivoima egoizma. Patnja, nesreća da može biti egoizam, ona toliko Freuda nije čitala, pa Freud i ne samo Freud. Depresivni ljudi su najegoističniji, a samoubica je skriveni ubica. E sad, jadni depresivni koji ovo čuju, sada šta će reći o meni kao psihijatru, kakve ja njima nade dajem, jel da? Ne, moraju se osvešćivati. Depresiju je najteže psihoterapeutski lečiti. Ja sam vidio to, imamo i mi nekoliko, ne veliki broj, u Evropi ih je veći broj gde sam ja bio, bavi se samo depresijama. Psihoterapija depresija, kad mora da se da neki lek, da se ne bi ubili. I može se to uraditi s lekom, inače kad ne mora, razgovori. Ali pazite, razgovori koji traju 2-3 godine, psihoterapeutski, polako, polako, da se otkrije zašto je neko depresivan. Naravno, iz egoizma. Pozleđen, čuvena pozleđenost ljudi, preosetljivost ljudi. Pa dobro, preosetljiv, pa nisam ravnodušan kad me neko, ne znam, vređa ili mislim da me vređa. Treba videti šta kaže. Treba uvek saslušati šta kaže neko za koga mislimo da je neprijatelj. Pa od neprijatelja ćemo više naučiti od kad se to pričalo nego od prijatelja. Tako da Ljubica sve ovo što je rekla, malo možda jako to, ali jeste, nesreća, patnja, uvek nervoza, jeste vidjeli to, tačno. U nervozi od nečeg bežimo što nećemo da sagledamo kako. Ali ljudi smo, pa nismo ni sveci, nismo ni Ljubica Marić koja isto to u sebi imala. Naravno da je bila ona, sujetan, suviše prosta reč, bila gorda. Ali bila svesna gordosti, bila svesna i svoga egoizma. Pa ne možeš videti egoizam u drugom ako nisi to sam. I to ovako još reći. Biti, poznavati drugog čoveka znači biti on sam. Vladeta Jerotić oduvek je bio pun reči hvale, kako za izdavačku delatnost, tako i za publicistiku kojom se bavi naš sledeći gost. Za knjigu Žena u crkvi Jerotić je rekao da je nešto najlepše što je napisano o ženi u pravoslavlju. A kada ga je akademik Jerotić uvrstio u Agape antologiju 4, on mi je rekao, Haco, pa ovo je jače nego Nobelovu nagradu da sam dobio. Dame i gospodo, đakon Ljubomir Ranković. Voleo bih da mogu da skočim i da stojim pred mikrofonom, ali sam došao posle teške operacije kičme, ali kada bi stajao, ništa ne bi veći bio nego ovako kako sedim. I bio sam napisao nešto da kažem, ali potpuno bi izletao iz konteksta kao voz i šina. Ali mi sad dolaze u sećanje reči iz Evanđelja. Evanđelij zapisuje jednoga čoveka impresioniranog Hristovom rečju koji je uzviknuo, nikada niko nije govorio kao ovaj čovek. Slušamo večeras po ko zna koji put profesora Jerotića,
slušamo, danas su te mogućnosti ogromne, mnoge ljude, složit ćete se, retko ko je na ovakav način govorio ili uopšte danas da govori. Ja sam imao priliku da slušam jednog svetog čoveka koji je upisan u kalendar Sveti oca Justina Popovića, prepodobnog starca Ćelijskog. Rođen sam u selu Božjem Leliću, gde je manastir Ćelije, gde je on proživeo veliki deo svoga života. Slušao sam patrijarha Pavla i na neki način bio blizak njemu, ali sudio bi se reći da kada bi birao nekim mojim talasima srca ono što su oni poručivali, učili, ovaj čovjek je meni najbliži. On je bio po profesiji, kolokvijalno rečeno, i obrazovanju lekar, psihijatar. Po blagodatnoj nebeskoj Božjoj vokaciji on je bio prosvetitelj par excellence. I mi se dičimo svetiteljima, ali jedan samo u srpskom narodu je poneo ime prosvetitelj, to je Sveti Sava. I ove godine slavim 800 godina samostalnosti naše crkve. U mali broj srpskih prosvetitelja, među kojima spada, razume se, slavni pisac Slovo Ljubve i osnivač ovoga grada, despot Stefan Lazarević, Dositej Obradović, Vuk Karadžić. Sinoć sam bio u Tršiću, priprema se Vukov sabor. Ne mogu da preskočim anegdotu da podelim sa vama. Jedan sed i starina koji ima skoro 90 godina, bio je sinoć tamo, ispričao jednu anegdotu kada je Ivo Andrić došao prvi put u Tršić. Nije bio u pratnji nekakvi ljudi, nekoliko automobila, njegov auto je prvi stigao, Ivo je izašao, obukao svoj mantil, stavio šešir i njegovu tašnu, stao pred Vukovom kućom i nekoliko minuta kao spomenik nemo posmatrao panoramu Tršića. I škrt na rečima uvek izgovorio i ove reči. Posle Boga, Vuk Karadžić je najviše uradio za svoj narod. Usudio bi se da kažem da u ovom našem paradoksalnom ili apsurdnom vremenu ovaj čovek posle Boga najviše dao svome narodu. U te velike prosvetitelje, da pomenem oca Justina, koga već sam pomenuo, i vladiku Nikolaja Velimirovića, koga čuli smo večeras, profesor citira. Za 35 godina, kako sam ja urednik Glasa crkve, profesor Jerotić je bio gost na tribinama našim jedno 50 puta, 1,5 puta godišnje u proseku. Obišli smo zajedno iz Srbije od Subotice, promovišući, znači do Prizrena, promovišući sabrana dela Dostojevskog, vladike Nikolaja, a u samom Glasu crkve je bio, kažem, bar jednom godišnje. Samo oni koji organizuju tribine znaju tu te traume organizatora i brige. Da li će pasti kiša? Da li će doći narod? Da li će se desiti neka svadba u kraju? Da li će se dogoditi ovo i ono? I onda sam tako razumeo onu čuvenu priču iz Evanđelja o velikoj večeri kad se car iznervirao što nema gostiju za trpezom. Ali kada je profesor Jerotić bio najavljen, ja sam bio uvek bezbrižan. Sve je bilo puno. Šabačko pozorište, Valjevski dom kulture, promovisali smo pomenutu knjigu o ženi u Čačku, 800 ljudi je bilo, znači pun amfiteatar i redovi stepeništa i gore galerije iznad. Dakle, Vladeta Jerotić je čovek sa najvećom harizmom u našem vremenu. Mnogo sam odgonetao tu tajnu, šta to toliko ljude privlači. Običan svet, seljake moje iz Lelića dolazili su na tribine u Valjevu, iz Brankovine.
I on sad kada ga slušam, rekao bi čovek, to je nekakva obična priča. On tako i priča u stvari. Običnim jezikom, toplim pogledom i dečačkim glasom. U Valjevu je, kada bi se najavio dolazak profesora Jerotića, dolazi jedan čovek, seljak, tribina je počinjala u 8, on bi dolazio sa biciklom u 6:30. I sedao bi ovako upremas, što rekli moji seljaci Lelićani, kao Aleksandar Pupin što sedi ispred mene, i čekao sat i po da se profesor pojavi. Tako nekoliko puta moji radnici iz radija ga prozovu pacijentom, jer se znalo kad dolazi profesor, dolazi biciklista. Jedan put zaintrigiralo me da pitam ko je u pitanju, ko je čovek, i pošto je bilo, dakle, vremena, ja dođem, kažem prijatelju, ajde da se upoznamo, ćete da popijete nešto, vidim stalno da dolazite, dakle ste vi, veli, ja sam iz Brankovine, ja sam srodnik Desanke Maksimović iz slavne porodice Petrovića, to je dedovina po majici Desanke Maksimović, seljak. Ja ga pitam, ste li učili neku školu, šta ste završili? Ne, kaže, neki kurs, onaj posle rata, kaže. I sad idem dalje da vidim baš, rekao, vidim, dolazite stalno ovde, ili šta vas to privlači toliko kad dođe profesor Jerotić? I kako razumevate ovo što on priča? Pa hoće, Ljubo, pravo da vam kažem, nešto razumem, nešto i ne razumem. A ja zbog toga ne dolazim. Meni još čudnije, kažem, pa zbog čega dolazite? Pa meni je dovoljno samo da ga gledam i da slušam zvuk njegovog glasa. I to u meni živi od dolaska njegovog do novog dolaska. I to me negde iznutra greje i prosvetljava, razvedrava. Ja živim sam, sam s svojom suprugom, deca otišla, i ta neka vatra unutrašnja koju on u meni razgori, ja živim, eto tako, od njegovog dolaska do dolaska. I ja sam ono tome i vama ovde koji organizujete beskrajno zahvalan. Poprilično dugo sedimo ovde, pa bi ja sa ovom vatrom i završio. Prisećanjem na svetog apostola evanđelista Luku, jedan čuveni događaj na putu za Emaus. A kad sam već kod puta, ne mogu da preskočim, da se ne pohvalim, ja sam bio jedan od onih koji je bio na Acijenom putu u Damask. I bio sam svedok prvoga susreta Aleksandra Gajšeka i profesora Jerotića. Naime, 1996. godine profesor Jerotić i ja smo bili gosti kod mog druga i prijatelja Žike Mitrovića u jednoj emisiji i govorili smo o novoizašlim delima Vladike Nikolaja. Završila se emisija, izlazimo iz studija, Aca je pošao u studiju da čita vest. On je tada, kako se to televizijski kaže, bio spiker, čitao je vesti. I sreli smo se nekako na samim vratima, skoro se zaglavili. Aca se onako bogoslovski smerno javio profesoru i izrazio tako sa nekoliko reči poštovanje, a profesor je rekao, gospodine Gajšek, imate lep glas, ja vrlo rado slušam vas kad vi čitate vesti. To je malo podiglo krila Aleksandru i onako sav se ozario i rekao, pa profesore, evo, baš mi je drago i to mi čini veliku čast. Možda bi mogli na neki način nešto da sarađujem, pošto vidim da ste došli u našu kuću. To je bilo 96. koliko se sećam, već 97. godine počele su agape i prvi gost je bio njegova svetost, patrijarh Pavle. 2005. agape, ali ovo je iz 97. intervju. 97. taj intervju, dakle. Agape, šta je drugo nego ovo večerašnje naše ovde saborovanje?
večere ljubavi. Nisu, ljudi su preko dana radili, kao i vi danas i mi svi što smo radili, sakupili se večeras ovde da budemo zajedno i da se pričestimo rečju, najslađom hranom i najlepšom, najtrajnijom koja živi u čoveku. I onom vatrom Radomira Petrovića iz Brankovine. Upokojio se siromah. Rekoh i pomenuh put za Emaus. Slavni, dakle, evanđelist i doktor evanđelist Luka piše da je sa Kleopom putovao Emaus i onda im se iznenad i razgovarali su o događajima koji su tih dana se zbili u Jerusalimu, raspeće i stradanje Hristovo, priča da se javio nekakvim apostolima, ženama i tako dalje, i tako dalje. A na jedan put se pridružio čovek usput. Pita ih, a kakav to razgovor imate među sobom, nepoznati čovek? Pa kaže, šta jesi ti jedini od ovde ovih stanovnika i žitelja koji nisi čuo za događaj koji se dogodili u Jerusalimu? Mi smo zbunjeni tim događajima. A on onda usput im, kako kaže apostol, objašnjava pismo. I kada su stigli na odredište, taj misteriozni putnik je nestao. To je bio Hristos. I apostol kaže, onda su shvatili ko je to bio i kaže, ne goraše li srce naše u nama, dok iđaše sa nama i dok nam objašnjavaše pisma. Svi vi koji ste večeras došli ovde, upravo vas je dovela i nas sve ta vatra koju je u našim srcima zapalio ovaj čovek. I uveren sam, tu vatru nikada niko u ovom narodu neće ugasiti. Nekada su u stara vremena carevi, kneževi, episkopi, patrijarsi proglašavani svetiteljima i prosvetiteljima zbog harizme službe svome narodu. Dolaze vremena kada će veliki stvaraoci, veliki naučnici, veliki umetnici, društveni možda reformatori, u tim novim pojavama Duha Svetoga biti upisivani u kalendar. Ubeđen sam, sve će ovo naravno ostati, za neka buduća pokolenja možda mnogo praznijih i posnijih duša od naših, koji će se ovim hraniti. Uveren sam da će ovaj čovek poneti i u kalendaru crveno slovo i zlatno slovo naše istorije, profesor Jerotić, kao veliki prosvetitelj i učitelj svoga naroda. Hvala vam. I evo, dakle, za sam kraj, postoji sada već jedna, da tako kažem, urbana legenda, koju ja, nažalost, za života njegovog nisam proverio, ali sve govori da je to baš bilo tako. Naime, u jednom beogradskom restoranu ili klubu, možda je to baš bio ovde restoran Kolarca, sedeo je profesor, jedan mladić, kada je video ko sedi u tom klubu, on je pozvao konobara i rekao, molim vas, idite i kažite da bi voleo da ga počastim jednim pićem. Konobar je pitao akademika, on se ljubazno zahvalio i rekao ne treba. Mladić je uvređen došao do stola i rekao akademiku, profesore, da li vi znate koliko ste učinili, kaže, dobra u mom životu? Zašto odbijate jedno piće kojim želim da vas počastim? A on odgovara, mladić, molim vas, nemojte se vređati. Ako sam ja učinio, ako vi već mislite da sam ja vama učinio nešto dobro, nemojte vi meni vratiti. Učinite dobro nekom drugom. E tako će onda, kaže, taj krug ljubavi i milosrđa da živi.
I zato poslušajmo profesora i jednu veličanstvenu dopunu ove priče. Do ut des, ja tebi ti meni. Ali to je već nesvesno u nama. Kad ti učinim nešto, neka sam najplemenitiji hrišćanin, nešto u meni stoji, jednog dana ti ćeš to meni valjda nečim vratiti. Duboko antihrišćansko. Hrišćanstvo, neprirodna religija, koliko smo to puta govorili sa vladikom Porfirijem, to je neprirodno. Čovek ima potrebu, dobro, ima potrebu i za pomoće, neprekidno. Ja tebi, ti meni, a što da ne? Ali nisi hrišćanin. Kad daješ iznutra, iz nesvesnog, ne očekuješ ništa. Ali to je toliko veličanstveno. Ne zato što, neprirodno veličanstveno, kako sa to? To je toliko veličanstveno i jedinstveno od Hrista došlo i od hrišćanstva. Ne. I naravno da ima ljudi, a nije da nema, koji to postignu, ne znam kako, valjda Duhom Svetim i nekim čišćenjem unutrašnjim, neprekidnim čišćenjem, postignu to. I ima to, ima i kod Srba to, sigurno. Mali broj, ali ima tih ljudi, svuda. Svuda, ne mora biti pravoslavan Srbin. Dajem ti, tačka, ništa, ne očekujem. A šta ću očekivati od nekog kome sam nešto dao dok sam bio u Francuskoj ili Švajcarskoj, a nešto mu stvarno učinio? Da li ću ga ikad videti više? Samo dela ljubavi ostaju. Eto, opet smo tu. Učinio sam nešto što ostaje. To ostaje, vidite, to je onaj početak vašeg pitanja. Sad se na to vraćamo. To ostaje. Kad nešto učinim, a ne očekujem ništa. Dragi prijatelji, za sam kraj, vidite, nije slučajno što evo i đakon Ljuba pomenuo patrijarha Pavla. Barem tako do mene dolazi da se izdvajaju dve najznačajnije ličnosti naše duhovnosti, naše kulture, to su patrijarh Pavle i akademik Vladeta Jerotić. Patrijarh Pavle je svakodnevno služio liturgije u crkvi i bio naš najznačajniji duhovnik. Ali Vladeta Jerotić je imao drugu vrstu službe. On je činodejstvovao u kulturnim centrima, u domovima kulture, u parohijskim domovima, na televizijskim emisijama. I šta je radio? Radio je ono što je, čime je završio sada poslednji insert. Samo je sejao dela ljubavi, jer ona jedina ostaju. Hvala vam što ste bili sa nama.